Ako vam moja priča dotakne srce, ostavite like i ostanite uz mene do kraja. Ja sam Danica Veljković i nikada neću zaboraviti veče kada mi je brak umro u jednoj poruci, a nešto mnogo čudnije počelo za stolom pored mog. Telefon mi je zavibrirao dok sam prstima lomila ivicu papirne salvete. Na ekranu je pisalo: zaglavljen sam na poslu. Srećna druga godišnjica, Dušo. Poslao je i crveno srce, ono isto koje je nekada koristio kad bi mi ostavio ceduljicu na frižideru, uz kafu koju je kuvao nedeljom. Gledala sam u te reči kao da su napisane nekom tuđom rukom, a ne rukom čoveka kom sam 2 godine kuvala, prala košulje, tapšala rame kad mu je bilo teško i tapšala sopstveno srce kad sam htjela da ućutim svoje sumnje. Sedela sam u maloj kafani u Zemunu, u sporednoj ulici gde su stolovi bili blizu jedan drugog, a svetla prigušena tako da svaka laž izgleda mekše nego što jeste. Naručila sam čaj od Nane samo da bih imala nešto pred sobom, nešto što se puši i skreće pogled. A 2 stola dalje, moj muž Miloš je naginjao glavu prema ženi u bež kaputu i ljubio je kao čovek koji nigde ne kasni, kao čovek koga niko kod kuće ne čeka. Nisam odmah osjetila bes. Prvo je došla tišina, ona opasna, hladna tišina koja čoveku izbije zvuk iz ušiju. Vidjela sam njegovu ruku na njenom zglobu. Vidjela sam kako se ona smeši, tiho, sigurno, kao neko ko ne strepi da će biti otkriven. Vidjela sam i njegovo lice, opušteno, skoro mlado, lice koje kod kuće više nisam viđala. Sa mnom je posljednjih mjeseci bio umoran, kratak, rasejan. Sa njom je bio prisutan. U trenutku sam se setila svih malih stvari koje sam gurala pod tepih. Novi parfem na njegovoj košulji, ne onaj moj, ne onaj koji kupujem već godinama. Pozivi na koje je izlazio u hodnik, rečenice prekinute čim bih ušla u sobu. Pogled na sat dok večeramo. I ona nova, čudna urednost u njegovoj radnoj torbi, kao da je u njoj držao neki drugi život, pažljivo složen, daleko od mog domašaja. Podigla sam torbu sa stolice. Znala sam da ću ustati. Nije bilo pitanja, nije bilo razmišljanja. U meni se nešto uspravilo, nešto staro i ponosno, što nije htjelo da ostane da sedi i guta poniženje kao gorak lek. Htjela sam da mu priđem, da mu spustim telefon pred lice, da ga pitam da li i njoj šalje isto srce, istu reč Dušo, isti osmeh navučen preko tuđeg greha. Tada mi je nečija ruka lagano dotakla lakat. Nije me stegla, nije me povukla, samo me zaustavila sa toliko sigurnosti da sam se ukočila. Pored mene je stajao nepoznat čovek, visok, sedokolo slepočnica, u tamnom kaputu koji je mirisao na hladan vazduh i duvan koji nije pušio unutra. Nije bio namrgođen, ali mu je lice nosilo onu vrstu mirnoće koju imaju ljudi koji znaju nešto što drugi tek treba da saznaju. Nagnuo se tek toliko da ga čujem i prošaputao. Smirite se, prava predstava tek počinje. Da je bilo ko drugi to rekao, možda bih mu odbrusila. Možda bih mu rekla da se ne meša, ali u njegovom glasu nije bilo radoznalosti, ni saosećanja, ni prazne drame. Bilo je upozorenja, i nečeg još goreg od upozorenja. Bilo je sigurnosti, pogledala sam ga pravo u oči. Bile su tamne i mirne, kao da me ne gleda prvi put. Ko ste vi? Prošaputala sam, jedva pomerajući usne. Neko ko vam ne želi još veću bruku večeras. Te reči su me presekle više nego prizor predamnom. Još veću bruku. Znači, ovo nije sve. Znači, postoji dno ispod ovog dna. Sela sam nazad, ne zato što sam uverovala, već zato što me je instinkt, koji me je retko varao, terao da ostanem mirna. Ruke su mi drhtale ispod stola. Čaj je bio hladan. Miloš nije primećivao ništa. Smejao se tiho, onako kako sa mnom nije odavno. Žena preko puta njega tapšala mu je na dlanicu, a onda je iz torbe izvadila neku kovertu. Tanku, krem boje. Nepoznati čovek je seo za sto do mog, okrenut poluprofilom, kao slučajni gost. Konobar mu je bez pitanja doneo kiselu vodu. To mi je odmah bilo čudno, kao da je ovde već bio, kao da je sve bilo unapred raspoređeno.
a samo sam ja kasnila na sopstveni život. Miloš je otvorio kovertu ispod stola, ali sam vidjela ugao papira i pečat neke kancelarije. Nije izgledalo kao ljubavno pismo, nije izgledalo ni kao račun. Žena je govorila tiho, ali dovoljno da uhvatim nekoliko reči. Još samo ovo da potpišeš i posle nema nazad. Srce mi je zaigralo u grlu. Potpis, nema nazad. Prvo sam pomislila na razvod, ali zašto bi onda meni slao čestitku za godišnjicu u istom trenutku? Ne, u tome je bilo nečeg podlijeg. Nečeg što je tražilo da ja budem mirna i nasmijana kod kuće, dok on nešto zaključava iza mojih leđa. Nepoznati čovek nije gledao u mene, ali je tiho rekao: ako sada priđete, uništit ćete sebi jedinu priliku da vidite celu istinu. Kakvu istinu? Pitala sam. Na to nije odgovorio odmah. Iz džepa je izvukao malu vizit minus kartu i gurnuo je ka meni preko ivice stola, tako neprimetno da niko sa strane ne bi ništa primetio. Na karti nije bilo logotipa, samo ime, Vukan Petrović, i broj telefona. Sačekajte da ona ustane, rekao je. Onda ćete razumeti zašto sam ovde. Osjetila sam kako mi obrazi gore, a leđa lede. Nisam više gledala samo muža i ljubavnicu. Sada sam gledala scenu čiji tekst nisam znala, a u kojoj sam, očigledno, imala važniju ulogu nego što sam slutila. Žena u bež kaputu je konačno ustala. Miloš je brzo sklonio papir u unutrašnji džep sakoa i uhvatio je za ruku. Nije je pustio odmah. Pogledao ju je onim pogledom koji obećava nastavak. Ona se nasmešila, a onda, dok se okretala da pođe, iz torbe joj je ispalo nešto malo i sjajno pravo na pod, nedaleko od mog stola. Bila je to bebina cucla, vezana plavom trakom. U tom trenutku moj svet se nije srušio. On se preuredio u nešto hladnije, strašnije i mnogo jasnije. Ostala sam da sedim, a ona plava cucla na podu kao da je razdvojila moj život na ono pre i ono posle. Žena u bež kaputu se sagnula brže nego što bi to uradio neko kom je svejedno. Pokupila je, strpala u torbu i samo na trenutak pogledala oko sebe. Nije gledala u mene, nije gledala ni u Miloša. Gledala je ka vratima, kao čovek koji stalno računa koliko mu je vremena ostalo. Tada sam prvi put pomislila da ovo što gleda možda nije samo prevara. Bilo je tu još nečega, nečeg užurbanog, skrivenog i hladno organizovanog. Miloš je ustao tek kad je ona već napravila nekoliko koraka. Pružio joj je kaput, pažljivo, skoro nežno, i tiho je rekao nešto što nisam čula. Ona se nasmješila, ali to nije bio osmeh žene koja se zaljubila. Bio je to osmeh žene koja računa, koja zna šta nosi u torbi i kome je šta obećano. Onda su izašli jedno za drugim, ne držeći se više za ruke, kao da su napolju već ponovo bili dvoje pristojnih ljudi, svako sa svojim izgovorom. Tek kad su vrata za njima prestala da se ljuljaju, nepoznati čovek je okrenuo glavu ka meni. Sada možete da dišete, rekao je mirno. Nisam ni shvatila da sam sve vrijeme zadržavala vazduh. Ko je ona? Pitala sam, a glas mi je zvučao kao da dolazi iz nečije druge grudi. On je malo ćutao, kao da odmerava koliko istine jedna žena može da podnese u jednom dahu. Zove se Jasna, odgovorio je, i verujte mi, najmanji vaš problem je to što ga ljubi. Spustila sam dlan na sto da se ne bih zateturala. Konobar je prolazio pored nas sa tacnom, negde je zvecnula kašičica, neko se nasmejao kod ulaza, a meni se činilo da ceo svet nastavlja kao da ništa nije puklo. Onda mi recite šta je najveći problem, izgovorila sam. Čovek je uzeo čašu kisele vode, otpio gutljaj, pa je tek onda rekao, da li je stan u kom živite samo na vaše ime? Pitanje me je preseklo jače nego prizor koji sam maločas gledala. Naš stan u Zemunu, na 3. spratu zgrade bez lifta, bio je moje jedino pravo nasledstvo od roditelja. Nije bio veliki, ali je imao dugačak hodnik, teška drvena vrata i kuhinju u kojoj još čuvam majčinu posudu za sarmu. Miloš je u njega ušao kao muž, ali nikada kao vlasnik. To je bila činjenica koju smo oboje znali, iako o njoj retko govorili. Jeste, rekla sam oprezno. Zašto? Njegove oči su se tada prvi put malo smekšale,
ne od nežnosti, već od onog teškog osjećaja kad znate da ste nekome dužni istinu. Zato što sam tu ženu već video u ovakvim pričama, kazao je. Ne jednom. Pogledala sam vizit minus kartu koju mi je gurnuo. Vukan Petrović, ime mi nije značilo ništa, ali način na koji ga je izgovorio učinio je da ga ne zaboravim. Ko ste vi njoj? Niko, rekao je. I upravo zato sam još uvek živ čovek, a ne nečija uspomena u fioci. Ali moja rođena sestra nije bila niko. Bila je udovica, dobra i naivna, i verovala je pogrešnim ljudima. Jasna joj je donela papire za nešto što je navodno bilo privremeno. Posle je bilo kasno da se plače. Nisam ga prekidala. Svaka njegova reč padala je u mene kao kamen u duboku vodu. Ne govorim da je kod vas isto, nastavio je. Govorim da sam večeras čuo dovoljno da ne mogu da odem kući i pravim se da vas nisam video. Ona koverta koju je vaš muž otvorio nije bila ljubavna. Videli ste pečat. I ja sam ga video. Kancelarija javnog beležnika. A kad je rekla, još samo ovo da potpišeš i posle nema nazad, nisam morao da nagađam. Setila sam se odmah jedne scene od pre nekoliko nedelja. Miloš je stajao u dnevnoj sobi, držeći neke papire i govoreći mi da mu treba moj potpis za osiguranje stana, čisto formalno, jer je, kako je rekao, zgrada ušla u neki novi paket preko upravnika. Bila sam umorna tog dana. Pitala sam ga gde da potpišem. On je prstom pokazao na donji deo stranice, a ja, budala, nisam ni pročitala šta piše. Posle sam ga pitala gde su ti papiri završili, a on mi je odgovorio da je sve predao i da ne mislim o tome. Osjetila sam kako mi se dlanovi lede. Jednom sam već potpisala nešto bez čitanja, priznala sam skoro šapatom. Vukan me je tada pogledao onako kako lekari pogledaju čoveka pre nego što mu kažu da nalaz nije dobar. Onda večeras nemojte ništa da mu kažete. Kako mislite da ćutim? Pitala sam, a gorčina mi je ispunila usta. Da sednem za sto, da gledam čoveka koji me je slagao u oči, pa da mu sipam supu kao da je sve u redu. Ne zato što on to zaslužuje, rekao je, nego zato što vi zaslužujete da znate sve. Ćutala sam i mrzela sam što je u pravu. Napolju je sitno počela kiša. Kroz zamagljeno staklo videla sam kako se svetla auta razlivaju po kaldrmi kao rastopljeno zlato. Kafana se polako praznila. Neko je kod šanka plaćao račun. Sve je mirisalo na kuvano vino, mokre kapute i tuđe tajne. Šta da radim? Pitala sam posle dužeg ćutanja. Idite kući pre njega, rekao je. Ponašajte se kao i uvek, ne preturajte očigledno, ne zovite nikoga, ne plačite pred njim. Samo proverite jednu stvar. Koju? Gde držite originale od stana. Tog trenutka kao da mi je neko otvorio prozor u grudima i pustio ledeni vazduh pravo u srce. Originali su bili u staroj orahovoj komodi u spavaćoj sobi, u plavoj fascikli ispod zimskih stolnjaka koje sam čuvala za slavu. Niko osim mene i Miloša nije znao gde su. Ako ih nema, pitala sam. Vukan je ustao, namestio kaput i stavio nekoliko novčanica na sto, kao da smo upravo završili neki običan razgovor. Onda se sutra ujutru vidimo na Zemunskoj pijaci, kod tezge sa cvećem, pre nego što se grad sasvim razbudi, rekao je. I ponesite sve što mislite da vam je oduvek pripadalo. Kad sam stigla kući, stan je bio tih i uredan, onako kako je uvek izgledao kad niko ne priznaje da u njemu živi laž. Upalih svetlo u spavaćoj sobi, prišla komodi, otvorila gornju fioku, gurnula ruku ispod stolnjaka i ostala tako nekoliko dugih sekundi, ne dišući. Plava fascikla nije bila tamo. Plava fascikla nije bila tamo. Ne znam koliko sam dugo stajala nad otvorenom fiokom, sa rukom ukopanom među stolnjake koje sam čuvala za krsnu slavu, kao da će se papiri pojaviti ako dovoljno dugo ne trepnem. U sobi je bilo toplo, radijator je tiho kucao, a meni su prsti bili ledeni. Polako sam izvukla sve iz komode i složila na krevet, vezan salete moje majke, stari album sa fotografijama, kovertu sa računima, čak i jednu kutiju dugmadi koju niko nije otvorio godinama. Fascikle nije bilo. Sela sam na ivicu kreveta i naterala sebe da dišem mirno, duboko, kao što me je nekada učila tetka Ljubica kad bih kao devojčica dobila napad plača. Udah, izdah, udah, izdah. Htela sam da se raspadnem, ali sam znala da nemam pravo na to. Ne još. Ako me je Miloš lagao u licu dok mi čestita godišnjicu iz tuđih ruku, onda je sigurno računao i na moje suze.
a ja sam odjednom osjetila tvrdoglavost koju dugo nisam pozivala u pomoć. Zatvorila sam fioku, vratila stolnjake kako su bili, namestila prekrivač na krevetu i pogledala se u ogledalo ormana. Lice mi je bilo bleđe nego inače, ali oči su mi bile nekako tvrđe, jasnije. Otišla sam u kupatilo, pustila hladnu vodu da mi prelazi preko zglobova i onda sam se vratila u kuhinju kao žena koja čeka muža sa posla, a ne kao žena kojoj je upravo nestala sigurnost iz sopstvene kuće. Stavila sam šerpu na šporet i podgrejala čorbu od povrća koji sam skuvala još popodne. Iz frižidera sam izvadila sir, paradajz i malo pečene paprike. Pokreti su mi bili tihi, precizni, gotovo svečani. Shvatila sam da je to ono što žene poput mene rade kad im se život zaljulja, prvo poravnaju stolnjak, pa tek onda pitaju sudbinu zašto je lupila vratima. Miloš je došao kasnije nego obično. Čula sam ključ u bravi, kratko kašljanje u hodniku i ono njegovo umorno, jesi budna, kao da je u stan ušao čovek koji nema šta da krije. Izašao je iz predsoblja raslabljene kravate, sa onom istom torbom koju je posljednjih meseci čuvao bliže sebi nego sopstvenu savest. Budna sam, rekla sam mirno, podgrejala sam večeru. Prišao mi je, spustio brz poljubac na kosu i na trenutak sam morala da stegnem zube da ne uzmaknem. Na njemu je još bio tuđi miris, neupadljiv, ali dovoljan. Da nisam videla šta sam videla, možda bih i dalje ubeđivala sebe da umišljam. Ovako sam znala. Izvini što sam zakasnio, rekao je dok je sedao za sto. Haos je bio. Vidim, odgovorila sam i sipala mu čorbu. Gledao me je kratko, kao da proverava da li sam nešto načula, osjetila, pogodila. Ali lice mi je bilo mirno. Sedela sam preko puta njega i posmatrala čoveka sa kojim sam delila krov, navike, račune, tišine i praznike, a imala sam osjećaj da prvi put u životu gledam nekog nepoznatog. Nisi ni otvorila vino, rekao je, pokušavajući da se nasmeje. Godišnjica je ipak. Pomislila sam da si umoran, kazala sam. Onda je uradio nešto što me je još više zabolelo od laži. Iz unutrašnjeg džepa sakoa izvadio je malu kutiju, jedva veću od dlana, i gurnuo je prema meni preko stola. Nisam stigao ranije, ali nisam zaboravio. Otvorila sam kutiju. Unutra su bile minđuše sitne, zlatne, u obliku lista. Lepe, pažljivo izabrane i potpuno beskorisne u tom trenutku. Pogledala sam u njih, pa u njega. Bilo je nešto strašno u tome koliko se trudio da ova noć izgleda kao normalna. Lepe su, rekla sam. Znao sam da će ti se svideti. Laže ponekad najružnija kad je obučena u brigu. Tokom večere pričao je o poslu, o nekom kolegi koji kasni sa izveštajem, o gužvi kod Brankovog mosta, o sitnicama koje ljudi koriste da popune prostor između dve velike tišine. Ja sam slušala i beležila, ne u svesku, ne na papir, nego u onaj unutrašnji deo sebe koji pamti boju glasa, redosled reči, pauze koje predugo traju. Kad sam mu prinela hleb, primetila sam da mu ruka lagano drhti. Nije to bilo od umora. Šta ti je? Pitala sam tiho. Ništa, rekao je prebrzo. Samo sam premoren. Posle večere je odneo torbu pravo u dnevnu sobu. Ne u spavaću, ne pored ormana, nego pored fotelje, bliže sebi. Seo je, uzeo da prebira po telefonu i pravio se da prati vesti. Ja sam u kuhinji prala sudove sporije nego ikad, osluškujući svaki njegov pokret. Nijednom nije ostavio torbu samu. Kad je konačno otišao u kupatilo da se istušira, nisam imala više od nekoliko trenutaka. Srce mi je lupalo toliko jako da sam bila sigurna da će ga čuti kroz vodu. Prišla sam torbi, otkopčala je i pažljivo podigla poklopac. Unutra je sve bilo uredno složeno, laptop, punjač, kožna futrola za naočare, jedna beležnica i tanka koverta krem boje. Ista ona, izvukla sam je tek toliko da vidim vrh papira. Na njemu je stajalo moje ime, puno ime, Danica Veljković, ispod toga, sitnim slovima, nešto što mi je u tom trenutku udarilo u grudi kao kamen, punomoćje. Nisam stigla da pročitam više. Voda u kupatilu je stala. Vratila sam kovertu u torbu, baš onako kako je bila, zakopčala rajsferšlus i uzela sa stola njegov prazan tanjir kao da sam upravo samo spremala za sutra. Kad je izašao iz kupatila, kose još vlažne, pogled mu je prvo otišao na torbu, samo na tren, ali meni je i to bilo dovoljno. Idem ranije da legnem, rekla sam.
I ja ću uskoro, odgovorio je. Legla sam u krevet okrenuta ka zidu i slušala kako gasi svetla, kako otvara orman, kako pažljivo stavlja nešto u fioku noćnog stočića koju inače nikada nije koristio. Tek kad je legao pored mene i disanje mu postalo dublje, ravnomernije, polako sam otvorila oči u mraku. Čekala sam još malo, onda sam bez šuma spustila stopala na pod, ustala i prišla njegovoj strani kreveta. Fioka noćnog stočića otvorila se uz tih, suv zvuk. Unutra nije bilo mnogo toga, punjač, stara olovka, 2 računa iz prodavnice i mali metalni ključ koji nikada ranije nisam videla. Na privesku je bila zakačena izbledela papirna oznaka sa jedva čitljivim slovima. Blokc, podrum, ormar. Stisnula sam ključ u dlanu i u tom trenutku znala da ujutru neću ići samo na Zemunsku pijacu. Nisam spavala gotovo ni malo. Ležala sam pored Miloša i slušala kako mu se disanje produbljuje, kako povremeno promrmlja nešto nerazumljivo i okrene se na drugu stranu, kao čovek kome je savest dovoljno umorna da ipak zaspi. A ja sam držala onaj mali metalni ključ u šaku ispod jastuka i osjećala njegove ivice u dlanu kao dokaz da nisam ništa umislila. Čovek može da sumnja u tuđi pogled, u slučajnost, u miris na tuđem sakovu, čak i u sopstvenu pamet kad ga život dovoljno dugo ubeđuje da preteruje. Ali ključ je bio stvar. Hladan, težak, nem. Pre svitanja sam ustala, pažljivo da ne zaškripi parket. U kuhinji sam skuvala kafu, ali je nisam popila do kraja. Samo sam držala šolju među prstima i gledala kroz prozor kako se dvorište polako budi. Jedna komšinica je izašla da protrese otirač, neko je u daljini zatvorio vrata automobila, negde je zalajao pas. Sve je bilo isto kao svakog drugog jutra, i baš u tome je bila najveća uvreda. Svet nije imao nameru da se zaustavi samo zato što je meni u kući nestala istina. Miloš je spavao duboko. Na licu mu nije bilo napetosti koji sam sinoć videla za stolom. Bez kravate, bez torbe, bez telefona u ruci. Izgledao je skoro kao onaj čovek za koga sam se udala. I možda bi me taj prizor nekad raznežio. Ali te zore sam ga gledala kao neko ko stoji ispred zatvorenih vrata tuđeg stana i pokušava da prihvati da je pogrešio adresu čitavog života. Obukla sam tamni kaput, vezala maramu i stavila ključ u unutrašnji džep. Nisam ostavila poruku. Nisam imala snage da glumim obično jutro do kraja. Samo sam tiho izašla iz stana i spustila se stepenicama koje su mirisale na staru boju, prašinu i vlažne novine. Naš ulaz je uvek bio pomalo sumoran, ali tog jutra mi je ličio na hodnik između 2 života. Blokc bio je deo podrumskih prostorija koji su stanari retko koristili. Tamo su nekad držali zimnicu, stare bicikle, polomljene stolice i sve ono što niko ne baca jer ga vežu uspomene ili lažna nada da će jednom zatrebati. Svetlo na stepeništu je treptalo. Kad sam stigla do dna, osjetila sam onaj poznati miris memle, starog kartona i hladnog betona. Ključ mi je u džepu delovao teži nego sinoć. Ormarići su bili poređani uz zid, metalni, okrnjeni, sa starim brojevima na vratima. Trebalo mi je nekoliko trenutaka da shvatim koji bi mogao biti ormar, jer je na pola njih boja otpala, a na nekima su visili katanci koji su tu bili još pre nego što smo se Miloš i ja uselili u zgradu. Onda sam ugledala jedna vrata pri dnu, malo odvojena od ostalih, bez broja, ali sa novijom bravom. Prišla sam i gurnula ključ u nju. Otključalo se iz prve. Unutra nije bilo ničeg velikog. Nikakve drame kakvu čovek očekuje kad mu srce ceo noćni sat kuca u grlu. Samo 2 kartonske kutije, jedna crna torbica na rajsveršlus i tanka fascikla boje peska. Sagnula sam se i prvo izvukla fasciklu, jer me je od svega najviše plašilo ono što liči na papir. Na korici nije pisalo ništa. Unutra jeste. Prvi list je bio fotokopija mog ličnog dokumenta. Drugi neka stara kopija katastarskog izvoda za stan. Treći papir nosio je naslov koji mi se zamutio pred očima čim sam ga pročitala, predlog ugovora o prenosu prava korišćenja uz posebno punomoćje. Moje ime je bilo otkucano na više mesta, Miloševo takođe, i još jedno ime, žensko, koje do tada nisam znala, Jasna Marković. Sela sam na obrnutu gajbu pored zida,
jer mi se noge više nisu držale. Čitala sam sporo, reč po reč, kao dete koje tek uči slova. Nisam razumela sve pravne izraze, ali sam razumela dovoljno. Negde u nizu tih formulacija, u tim hladnim, uljudnim rečenicama koje mirišu na kancelarije i tuđe pečate, stajalo je da bih ja, uz određeno punomoćje, mogla ovlastiti muža da u moje ime pokrene postupak koji se tiče stana. Ne prodaja, bar ne direktno. Nešto podlije. Nešto što počinje privremeno, pa postane trajno tek kad čovek shvati da je potpisao ono što nije pročitao. U crnoj torbici našla sam još goru stvar, rezervne ključeve od našeg stana, kopiju venčanog lista i jednu malu beležnicu. Na prvoj stranici beležnice bili su ispisani datumi. Uz neke je stajala reč beležnik, uz neke jasna, a uz jedan, zaokružen debljom plavom olovkom, stajalo je samo, posle godišnjice. Tada sam prvi put osjetila nešto opasnije od bola. Ne bes, ne tugu, nego jasnoću. Onu čistu, hladnu jasnoću koja dođe kad čovek shvati da više nema šta da spasava. Brak je možda umeo da laže, navika da uspavljuje, ljubav da opravdava, ali ova beležnica nije imala ni jednu nežnu reč. U njoj sam bila stavka, rok, korak u nečemu što je neko smislio bez mene. Pažljivo sam vratila sve kako je bilo. Ne zato što sam želela da ga štitim, već zato što sam sada prvi put zaista razumela Vukanove reči. Ako bih požurila, ako bih viknula, ako bih ga probudila i bacila mu te papire u lice, možda bih dobila trenutno olakšanje. Ali istina bi se opet sakrila u rupe koje lažljivi ljudi dobro poznaju. Trebalo mi je više od priznanja, trebala mi je celina. Kada sam izašla iz podruma, jutro je već bilo sivkasto i vlažno. Pijaca u Zemunu tek se otvarala. Prodavci su nameštali gajbice sa jabukama, zelena salata je mirisala na hladnu zemlju, a kod tezge sa cvećem žene su već dodirivale lale i karanfile kao da biraju raspoloženje za dan. Vukan je stajao malo po strani, sa rukama u džepovima, kao čovek koji ne želi da privlači pažnju, a ipak sve vidi. Kad me je ugledao, nije me pitao jesam li dobro. Takva pitanja postavljaju ljudi koji žele razgovor, a ne istinu. Pogledao je moje lice i tiho rekao, niste došli praznih ruku. Vidim. Stisnula sam usne, prišla mu korak bliže i prvi put bez okolišanja izgovorila ono što mi je ledilo grudi od sinoć. Recite mi sve što znate o Jasni Marković. Vukan je spustio pogled ka tezgi sa cvećem, kao da u glavi bira odakle da počne, a onda je podigao oči ka meni i rekao rečenicu od koje mi je jutarnji vazduh postao težak. Ako je to ime na vašim papirima, onda vaš muž nije prvi čovek kome je ona obećala novi početak u tuđem stanu. Vukan nije govorio dok smo izlazili sa pijace. Išli smo sporo pored tezgi sa sirom, jajima i suvim paprikama, kao dvoje ljudi koji su se slučajno sreli, a ne kao dvoje koji nose tuđu tajnu među sobom. Ta njegova mirnoća me je u isto vreme i nervirala i držala uspravnom. Ja sam u grudima imala oluju, a on je koračao kao čovek koji zna da se najvažnije stvari ne smiju izgovoriti prebrzo. Kad smo stigli do mirnije ulice iza pijace, zaustavio se kod male pekare iz koje je mirisalo na tek ispečeno pecivo i toplo testo. Uzeo je 2 kafe za poneti, jednu pružio meni, pa tek onda progovorio. Jasna Marković ne radi sama. Te 4 reči su mi zastale u grlu teže nego sve što sam već videla. Kako to znate? Pitala sam. Zato što sam pre nekoliko godina gledao kako moja sestra gubi ono što je mislila da joj niko ne može uzeti, odgovorio je. I sve je počelo isto ovako, ne sa vikom, ne sa otvorenom pretnjom, nego sa poverenjem, papirima i čovekom koji je već bio u kući. Nastavili smo da hodamo. Kapi od noćne kiše još su se držale za ivice prozora i krošnje drveća. Beograd je tek hvatao ritam jutra. Negde je tutnjao autobus, neka žena je s vrata prodavnice metlom terala vodu sa praga, a ja sam imala osjećaj kao da čitav grad zna nešto o mom životu što sam ja posljednja saznala. Šta ona radi? Pitala sam tiho. Ne radi ništa što bi se videlo na prvi pogled, rekao je. Ona ulazi u priče gde već postoji pukotina, u brakove gde se ćuti, u
U stanove gde papiri stoje u fioci, a ljudi misle da imaju vremena da jednog dana sve pročitaju. Pojavi se kao pomoć, kao prilika, kao nežnost. A posle se ispostavi da je samo neko ko je tačno znao ko je slab, ko je naivan i ko kome previše veruje. Pogledala sam ga pravo u lice. A Miloš? Upitala sam. Šta je on u svemu tome? Žrtva ili saučesnik? Vukan me je pogledao kratko, bez oklevanja. Ako je u podrumu beležio datume, ako je nosio vaša dokumenta i ako je znao gde su originali, onda više nije važno kako je počeo. Važno je gde je pristao da stigne. Te reči su bolele, ali su bile čiste. Možda mi je upravo ta čistota bila potrebna. Duboko u sebi, još od sinoć, čuvala sam jedan mali, sramni ostatak nade da postoji neko objašnjenje koje će me poštedeti konačne istine, da ga je neko prevario, da se upetljao, da je slab, ali ne i zao. A sada sam prvi put osjetila da nada ponekad ume da bude najokrutnija obmana. Stigli smo do malog parka kod starih zgrada i seli na klupu koja je još bila vlažna na krajevima. Vukan je iz unutrašnjeg džepa izvadio tanku kovertu i pružio mi je. Ovo nisam hteo da vam dajem sinoć, rekao je. Dao bih vam prerano, a čovek u šoku često vidi samo pola onoga što mu se stavi pred oči. Otvorila sam koverat prstima koji su mi i dalje bili hladni. Unutra su bile 2 fotokopije i 1 fotografija. Na prvoj kopiji videlo se ime Jasne Marković na nekom starom ugovoru. Na drugoj su bila 2 muška imena koja mi nisu značila ništa. A na fotografiji Jasna, nasmejana, ispred neke zgrade, pored starijeg čoveka koga nisam poznavala. Njena ruka bila je na njegovoj nadlanici, isto onako kako je sinoć tapšala Miloša. Ko je ovo? Pitala sam. Čovek koji je mislio da mu je pomogla, odgovorio je Vukan. Posle više nije živeo u svom stanu. Formalno, nikomu ga nije uzeo preko noći. Samo je korak po korak potpisao dovoljno da više nema gde da se vrati. Stisnula sam fotografiju jače nego što sam htela. I vi ste to pustili. Izletelo mi je grublje nego što sam nameravala. Nije se naljutio. Samo je spustio pogled na svoje šake. Nisam znao na vreme, rekao je. Kad sam povezao stvari, bilo je kasno. Moja sestra je tada već bila bolesna od brige, a on suviše posramljen da prizna koliko je duboko ušao u nešto što nije razumeo. Posle čovek više i ne zna da li ga je više slomila prevara ili stid. Tu, na toj klupi, između mirisa mokrog lišća i kafe koja se već hladila, shvatila sam nešto što mi je do tada izmicalo. Nije Jasna ulazila samo u stanove. Ulazila je u tuđu usamljenost, u tuđe slepe tačke, u ono mesto u čoveku gde voli da bude viđen, poštovan, zaveden pažnjom. A Miloš je verovatno uživao da ga neko gleda kao važnog, sposobnog, potrebnog. Ja sam ga kod kuće tapšala po ramenu kad mu je teško. Ona ga je tapšala po ruci kad mu je sujeta gladna. Šta sada? Pitala sam. Vukan je ćutao nekoliko trenutaka pa rekao. Sada ne smete da mu pokažete da znate koliko znate. Treba vam jedna jedina stvar koja će vam otkriti šta je sledeći korak. Koja? Gde će danas otići s tim papirima? Te reči su mi odmah vratile dah u grudi, ali ne kao mir, nego kao zadatak. Ne mogu da ga pratim po celom gradu. Ne morate, rekao je. Verovatno će vas samo odvesti dovoljno daleko ako ga danas budete gledali kao i uvek. Pogledala sam ga upitno. Ljudi koji lažu u kući, nastavio je, imaju jednu slabost. Kad misle da su bezbedni, postanu neoprezni. Ako sačuvate tišinu još malo, on će vam sam pokazati šta mu je najvažnije da sakrije. U tom trenutku telefon mi je zavibrirao u torbi. Pogledala sam ekran. Miloš. Nisam se javila odmah. Samo sam gledala u njegovo ime i osjetila nešto neobično. Strah je i dalje bio tu, ali više nije upravljao mnom. Sada sam, ispod tog straha, imala i nešto drugo. Odluku. Javila sam se tek posle 3. zvona. Gde si? Pitao je glasom koji je pokušavao da zvuči obično. Na pijaci, rekla sam mirno. Htela sam rano da kupim voće i cveće. Mogla si da mi kažeš. Spavao si. Napravio je kratku pauzu. Dobro, rekao je. Ja ću danas malo kasnije na posao. Imam neke obaveze pre toga. Zastala sam samo onoliko koliko bi zastala svaka žena koja sluša muža, a ne žena koja meri svaku reč. U redu, odgovorila sam.
Hoćeš li ručati kod kuće? Ne znam još, rekao je prebrzo. Zavisi. Ta reč mi je ostala u uhu kao zrno peska. Kada sam spustila telefon, Vukan je samo klimnuo, kao da je dobio potvrdu koju je očekivao. Eto, tiho je rekao, danas će povući potez. A ja, pogledao me je mirno, skoro strogo. Vi ćete uraditi ono što niste radili dugo. Nećete mu verovati samo zato što govori tiho. Ustala sam sa klupe, stegla torbu uz sebe i prvi put tog jutra osjetila da mi kolena ne drhte. Nisam još znala kuda će me ovaj dan odvesti, ali sam znala da ću, pre nego što padne mrak, vidjeti lice istine bez onog njegovog umornog osmeha, bez godišnjice, bez poklona, bez laži navučene kao kaput preko tuđeg plana. Vukan me je odveo do jedne mirnije ulice iza glavne, tamo gde stari izlozi još nose iste natpise godinama, a ljudi prolaze kao da im se ništa važno ne može dogoditi pre podne. Seli smo u mali kafić sa 2 stola do prozora i zavesama koje su mirisale na prašak za veš i duvan od juče. Takva mesta sam oduvek volela, jer u njima čovek lakše čuje sopstvene misli. Tog jutra, međutim, moje misli nisu bile ni mirne ni moje. Kao da sam u glavi nosila tuđi ormar, tuđu fasciklu, tuđe potpise i sopstveni život navučen preko svega kao prekrivač koji ne može sakriti šta se ispod njega već raspalo. Vukan nije mnogo govorio dok nam je konobarica donosila kafu i čašu vode. Tek kad je otišla, spustio je dlan na sto, ne dodirujući me, i tiho rekao, postoji jedna stvar koju takvi ljudi uvek rade. Ostave sebi rezervni izlaz. Mislite na Jasnu? Pitala sam. Mislim i na nju i na vašeg muža, odgovorio je. Ako danas povlače potez, moraju negde računati da će, ako nešto krene naopako, prebaciti krivicu, papire ili imovinu tako da vi stignete prekasno. Slušala sam ga i mešala kafu koju nisam pila. Kašičica je zveckala o šoljicu više nego što treba, pa sam je spustila da me ne oda. Šta vi predlažete? Pitala sam. Prvo, da proverimo da li je javni beležnik kod koga su bili sinoć zaista deo njihovog današnjeg plana. Drugo, da vi budete kod kuće pre nego što on pomisli da ste bilo šta otkrili. I treće, da ništa ne potpisujete, ništa ne priznajete i ništa ne pitate direktno dok ne budemo sigurni koliko je ovo daleko otišlo. Reč mi je čudno zazvučala, kao da sam preko noći iz žene koja kuva čorbu postala neko ko u tuđem kafiću pravi plan protiv sopstvenog muža. Ipak, nisam imala snage da se bunim protiv te nove stvarnosti. Samo sam klimnula. Kako da proverimo beležnika? Upitala sam. Vukan je malo okrenuo šoljicu u tacni, pa rekao, ponekad je dovoljno da čovek ne pita pogrešno pitanje. Ako nazovete i predstavite se kao supruga koja želi da potvrdi vreme sastanka za dokumenta koja je već jednom potpisala, mnogo toga može da se čuje iz tuđeg opuštenog tona. Srce mi je u tom trenutku ponovo zaigralo visoko u grudima. Nisam bila žena koja zove kancelarije i ispituje ljude. Odgajena sam da ne pravim scene, da čuvam obraz, da ne razvlačim porodične stvari po tuđim stolovima. Ali sva ta pristojnost me je već dovela dovde, do podruma, fioke bez fascikle i bež kaputa u tuđem poljupcu. Iz torbe sam izvadila telefon. Prsti su mi bili mirniji nego što sam očekivala. Na jednom od papira iz fascikle bio je zaglavljen broj kancelarije. Dobro sam ga upamtila. Pozvala sam. Javila se ženska osoba, ljubazna i žurna. Dobar dan, kancelarija javnog beležnika, izvolite. Progutala sam knedlu i rekla glasom kakvim sam godinama zakazivala preglede, popravke i slavske ručkove, glasom žene koja ne sumnja ni u šta. Dobar dan, ovde Danica Veljković, samo sam htela da potvrdim vreme dolaska mog supruga za ona dokumenta koja smo već načeli, jer mi je rekao da ima nešto pre podne. S druge strane je nastala kratka tišina, ona vrsta tišine kad neko u glavi brzo prelistava tuđi predmet. Samo trenutak, rekla je žena. Čula sam papire, neko pomeranje stolice, udaljen glas. Pogledala sam u Vukana. Nije trepnuo. Onda se žena vratila na liniju. Gospođo Veljković, gospodin Miloš ima zakazano u 11 sati i 15 minuta. Ako želite, možete doći i vi, pošto je reč o dopuni dokumentacije. Nisam odmah odgovorila. Morala sam da nateram glas da mi ostane običan. Hvala vam, rekla sam. Nisam bila sigurna da li je to danas. Ako stignem, svratit ću. Kad sam spustila slušalicu,
kao da se i kafić malo nagnuo oko mene. 11:15, dopuna dokumentacije, tako mirno, tako uredno, tako kao da je sasvim prirodno da čovek sređuje tuđi život preko tuđeg potpisa. Eto, rekao je Vukan, sada znamo. Šta tačno znamo? Pitala sam tiše nego pre, da ide tamo, ali ne znamo šta nosi, šta planira, šta još ima od mojih papira. Ne znamo sve, odgovorio je, ali znamo dovoljno da danas ne ostanete korak iza njega. Tada mi je kroz glavu prošlo nešto što me je preseklo. Rezervni ključevi, rekla sam. Oni iz torbice u podrumu. Da, rekao je Vukan kao da je i sam na to mislio. Ako je spreman da vam uđe u papire, spreman je i da vam iznese nešto iz stana kad vi niste tu. Nisam više sedela. Ustala sam tako naglo da je stolica zaškripala po podu. Moram kući. Vukan je odmah ustao i on, ja ću poći sa vama do ulaza, ali dalje idete sami, rekao je. Ne sme vas niko vidjeti sa mnom u pogrešnom trenutku. Ako vas on pozove, javite se posle drugog zvona. Ako vas pita gde ste, recite istinu, ali ne celu. Istina je najbolja laž kad se od nje uzme samo ono što je bezopasno. Put do zgrade mi je trajao i predugo i prekratko. Grad je već ubrzao, tramvaji su zveckali, žene su nosile pune kese sa pijace, a ja sam u svakom prozoru, svakoj haustorskoj senci i svakom parkiranom autu videla mogućnost da sam zakasnila. Kad sam stigla pred ulaz, ruka mi je već bila na kvaki pre nego što sam izvadila ključ. Stan je bio tih. Tišina me je dočekala kao nešto što je navučeno preko nameštaja da ga sačuva od prašine. Prvo sam ušla u spavaću sobu. Komoda je bila zatvorena, krevet namešten, sve na svom mestu. Onda sam otvorila orman. Moj zimski kaput stajao je tamo gde sam ga ostavila. Kutija sa porodičnim fotografijama takođe, ali na polici iznad, gde sam držala staru limenu kutiju sa venčanim burmama mojih roditelja i nekoliko papira koje nikada nisam nikome pokazivala, stajala je jedva primetno pomerena čipkana maramica. Prišla sam i spustila kutiju na krevet. Unutra su burme bile tu. Papir koji je nedostajao bio je nešto drugo. Bila je to potvrda o nasledstvu, original. Tada sam konačno razumela šta je Miloš radio. Nije pokušavao samo da upravlja jednim dokumentom. Sklapao je celu sliku, list po list, pečat po pečat, tako da na kraju ispadne kako je sve bilo redovno, uredno i možda čak i uz moju prećutnu saglasnost. Telefon mi je zavibrirao baš tada. Miloš, javila sam se posle drugog zvona. Jesi kod kuće? Pitao je. Pogledala sam u otvorenu kutiju na krevetu, u prazno mesto gde je bio papir, i osjetila kako mi se umesto straha u stomaku polako skuplja nešto mirnije i opasnije. Jesam, rekla sam, sređuje malo ormane. S druge strane je na trenutak utihnuo. Dobro, rekao je, samo da znaš, možda ću danas navratiti na kratko pre posla. Zaboravio sam jedan papir, gledala sam pravo u prazno mesto u kutiji i prvi put mu nisam poverovala ni u jednu reč. Razumem, odgovorila sam mirno. Čekat ću te. Kad sam spustila telefon, nisam odmah krenula da tražim ono što je nedostajalo. Stajala sam nasred spavaće sobe, sa otvorenom kutijom na krevetu i onom čipkanom maramicom navučenom preko ivice kao da pokušava da sakrije prazninu. Do tog jutra bih, verovatno, počela da pretražujem sve fioke, ormane i džepove, kao žena koja još veruje da se istina nalazi ako dovoljno pažljivo prekopaš po sopstvenoj kući. Ali nešto se u meni promenilo. Više nisam tražila istinu. Sada sam čekala da sama uđe na vrata. Vratila sam burme mojih roditelja u limenu kutiju, spustila maramicu baš onako kako je stajala i zatvorila orman. Potom sam otišla u kuhinju i stavila vodu za kafu. Ruke su mi bile mirne, i ta mirnoća me je pomalo plašila. Čovek valjda očekuje da u ovakvom času drhti, da zaboravlja, da mu tanjir zvecka o sudoperu. A ja sam, naprotiv, osjećala neku staru domaćinsku pribranost, kao da mi je život, kad me je već udario, istovremeno vratio i onu snagu koju sam godinama trošila na tuđe potrebe. Otvorila sam prozor da uđe malo vazduha. Sa ulice se čuo glas prodavačice koja nudi jabuke, tupi zvuk kanti koje neko spušta pored ulaza, koraci komšinice iz drugog stana koja uvek žuri i kad nema kuda. Sve je bilo obično, samo moja kuća više nije bila. On je došao brže nego što sam očekivala.
Čula sam ključ u bravi, jedno kratko zastojno okretanje, kao da osluškuje pre nego što uđe. Kad je zakoračio u hodnik, na licu mu je bio onaj isti umorni izraz koji je posljednjih meseci nosio kao službenu značku. Samo što sam ja sada videla ispod njega. Videla sam žurbu, videla sam računicu. Nisam hteo da te prepadnem, rekao je, skidajući kaput. Samo sam svratio na minut. Rekla sam ti da ću biti kod kuće, odgovorila sam sipajući kafu u 2 šolje. Skuvala sam i tebi. Pogledao me je kratko, skoro oprezno, kao da proverava koliko moj glas zna. Ne mogu da se zadržavam, kazao je. Samo tražim jedan papir. Koji? Slegnuo je ramenima, previše brzo. Ništa važno. Ona dokumenta za zgradu, što sam ti pominjao. Izgleda da sam jedno poneo, a drugo ostavio. Da sam ga sinoć samo sumnjičila, možda bih i sada dozvolila toj rečenici da prođe. Ali nakon podruma, ormara i praznog mesta u kutiji, svako njegovo ništa važno, zvučalo je kao da neko preko pukotine u zidu razvlači novu tapetu. Spustila sam šolju pred njega. Popij bar gutljaj, hladno je napolju. Nasmešio se, ali to nije bio osmeh čoveka kome je drago što ga žena čeka. Bio je to osmeh čoveka koji pokušava da zadrži oblik lica dok u glavi prebira kuda je šta sakrio. Stvarno nemam vremena. Imaš vremena koliko i za godišnjicu, rekla sam tiho, ne podižući pogled sa šećernice. Bar za jednu kafu. Tu je zastao. Osjetila sam, gotovo fizički, kako mu se u grudima nešto zateglo. Nisam rekla ništa više, samo sam sela preko puta njega, kao i sinoć, i pustila da se tišina spusti između nas. Ona ista tišina koju sam godinama krpila razgovorom, pitanjima, razumevanjem. Sada sam je pustila da radi za mene. Uzeo je šolju, otpio mali gutljaj i odmah je spustio. Moram stvarno, rekao je. Beležnik čeka. Reč mi je sama izašla pre nego što sam stigla da je zadržim. Beležnik. Nije mogao da sakrije trzaj u licu. Bio je kratak, jedva vidljiv, ali za mene dovoljan. Čovek koji govori istinu ne saplete se na običnu reč. Mislio sam upravnik zgrade, ispravio se. Sve to ide preko beležnika, valjda, nemam pojma. Pogledala sam ga mirno, kao što sam nekad gledala decu moje sestre kad bih znala ko je uzeo kolač pre ručka, a čekala da sam prizna. Razumem, rekla sam. I tada je ustao, ne naglo, nego pažljivo, kao čovek koji ne želi da pokaže da je već zakasnio. Prošao je pored mene i otišao pravo u spavaću sobu. Nisam pošla za njim odmah. Sedela sam u kuhinji, držeći ruke sklopljene u krilu, i slušala. Vrata ormana, zvuk komode, kratka tišina, onda koraci, otvaranje druge fioke, šuštanje papira, zastoj, još jedan korak, a onda tiše, opreznije, onaj šum koji pravi čovek kad ne traži nešto što je njegovo, nego nešto što se nada da drugi neće primetiti da nedostaje. Ustala sam tek kad sam čula da se vraća niz hodnik. U ruci je držao tanku brown kovertu koju ranije nisam videla. Ali nije me zanimala koverta. Zanimalo me je to što je, u pokušaju da izgleda opušteno, zaboravio da zatvori fioku noćnog stočića na svojoj strani kreveta. Našao si? Pitala sam. Jesam, rekao je i stavio kovertu pod mišku. Rekao sam ti, ništa važno. Prišla sam u korak bliže, dovoljno da osjetim miris sapuna pomešan sa onim tankim slojem nervoze koji čovek nosi na koži kad žuri da sakrije više nego što sme. Miloše, rekla sam tiho. Pogledao me je i u tom pogledu sam prvi put videla nešto što nije bilo samo krivica. Bio je to strah, ne strah da će me izgubiti, nego strah da ću mu poremetiti redosled koraka. Šta je? Pitao je. Mogla sam da ga pitam za Jasnu, za podrum, za ključeve, za papire, za poruku koju mi je poslao dok je ljubio drugu ženu. Mogla sam da mu kažem da znam za 11 i 15, za dopunu dokumentacije, za moje ime na punomoćju. Sve je u meni bilo spremno za tu buru, ali umjesto toga sam samo rekla, ponesi kišobran, opet će kiša. Na trenutak me je gledao kao da ne razume ko stoji pred njim. Možda je očekivao suze, možda zamerke, možda staru mene, onu koja pita, pa veruje odgovoru samo zato što želi mir. Umjesto toga, dobio je mir bez vere. A to je, videla sam, bilo nešto na šta nije umeo da se osloni. Dobro, rekao je i skrenuo pogled. Kad je izašao, nisam odmah potrčala ka prozoru. Otpratila sam ga do vrata, zatvorila za njim,
sačekala da mu koraci nestanu niz stepenište, pa tek onda ušla u spavaću sobu. Fioka noćnog stočića zaista je ostala malo otvorena. U njoj više nije bio onaj metalni ključ za podrum, ali iza stare olovke i jednog računa virila je presavijena cedulja. Otvorila sam je pažljivo. Na njoj je, njegovim rukopisom, stajala samo jedna rečenica. Ako ona dođe, reci da bez originala nema potpisa. Nisam znala kome je to bilo namenjeno. Jasni, sekretarici, nekom trećem. Ali sam znala jedno, nisam više bila samo žena koju varaju. Postala sam smetnja u planu koji je počeo da puca. I prvi put tog dana, umjesto bola, osjetila sam nešto što me je uspravilo. Ne osvetu, nego strpljenje. Gledala sam u onu kratku rečenicu na cedulji sve dok mi slova nisu počela da gube oblik. Ako ona dođe, reci da bez originala nema potpisa. U toj jednoj rečenici bilo je više istine nego u svim Miloševim objašnjenjima posljednjih mjeseci. Nije tu bilo umora, ni posla, ni slučajnosti. Bio je plan, bio je redosled i bilo je predviđeno šta da se radi ako se ja pojavim tamo gde nisam smela da se pojavim. Sela sam na ivicu kreveta i prvi put tog jutra dozvolila sebi da spustim ramena. Ne da se slomim, nego da osjetim težinu svega što nosim. Varao me je, lagao me, ulazio u moje fioke kao u svoje, skupljao moje papire kao da skuplja dokaze protiv mene, a ipak je negde duboko u cijeloj toj računici postojala pukotina. Inače ne bi ostavljao beleške, ne bi žurio, ne bi dolazio po jedan papir sa onim pogledom čoveka koji meri vreme do sljedećeg poteza. Uzela sam telefon i pozvala Vukana. Javio se brzo, kao da je držao telefon u ruci. Našla sam nešto, rekla sam, a glas mi je bio niži nego inače. Gde ste? Kod kuće. Otišao je. Išao je po papir. Ostavio je cedulju u fioci. Piše, ako ona dođe, reci da bez originala nema potpisa. S druge strane se na trenutak ništa nije čulo. Znala sam da misli brzo. To znači da računaju na dve mogućnosti, rekao je konačno. Ili da se vi pojavite, ili da se pojavi neko ko vas predstavlja kao problem. U oba slučaja, nešto još ne mogu da završe bez vas. Ali ima moju dokumentaciju. Ima deo, ne sve. Da ima sve, ne bi bio nervozan. Prišla sam prozoru. Napolju je jedna starija žena istresala mrve sa stolnjaka preko kante, a dvoje dece prolazilo je sa školskim torbama, glasnije nego što je moja glava mogla da podnese. Običan dan, kao da ništa nije na ivici. Šta radim? Pitala sam. Idite tamo, rekao je Vukan, ali ne kao žena koja je došla da pravi scenu. Idite kao neko ko ima puno pravo da pita šta se radi sa njenim imenom. Sklopila sam oči na trenutak. To je bilo ono najteže. Ne vikati, ne lomiti, ne tražiti odmah priznanje. Samo stajati uspravno i pustiti da tuđa žurba sama sebe oda. Ako me vide, tim bolje, odgovorio je. Samo ne pokazujte sve što znate. Do kancelarije javnog beležnika stigla sam nekoliko minuta pre zakazanog vremena. Bila je u staroj zgradi sa širokim stepeništem i ogradom koji su mnoge ruke godinama uglancale. Ulaz je mirisao na papir, sredstvo za podove i onu službenu tišinu u kojoj ljudi šapuću čak i kad nema razloga. Dok sam se penjala, osjećala sam kako mi srce kuca u grlu, ali korak mi nije zadrhtao. Sekretarica za pultom podigla je pogled kad sam prišla. Prepoznala me je po glasu, videlo se. Dobar dan, rekla sam mirno. Ja sam Danica Veljković, rečeno mi je da postoji predmet u kom se pominje moje ime, pa želim da prisustvujem razgovoru pre bilo kakve dopune dokumentacije. Njeno lice se malo ukočilo, ali brzo se pribrala. Samo trenutak, gospođo. Dok je listala neke papire, čula sam korake iz hodnika. Nije mi trebalo da se okrenem da bih znala ko je. Osjetila sam Miloševo prisustvo pre nego što sam mu videla lice, kao što čovek osjeti promaju pre nego što vrata lupe. Danice, okrenula sam se polako. Stajao je na nekoliko koraka od mene, sa onom brown kovertom pod rukom i nevericom na licu koju nije stigao da sakrije. Pored njega je bila Jasna, u svetlom kaputu, sređena, mirna, sa izrazom lica žene koja je naučila da se osmehuje i kad joj se plan poklizne. Rekla sam ti da sređujem ormane, odgovorila sam. Usput sam rešila da svratim ovde. Kad se već moje ime koristi, red je da čujem o čemu je reč. Miloš je otvorio usta, pa ih zatvorio. Jasna me je gledala kratko, procenjujuće, ne kao rivalku,
nego kao prepreku koju treba obići bez buke. Gospođo Veljković, rekla je tihim, učtivim glasom, verovatno je došlo do nesporazuma. Vaš suprug je samo pokušavao da vam olakša administrativne stvari. Pogledala sam je pravo u oči. Žena koja mi juče ljubi muža u kafani teško da mi olakšava bilo šta, rekla sam isto tako tiho. Sekretarica je naglo spustila olovku. Miloš je prebledeo, jasna, međutim, nije uzmakla. Samo je na trenutak izgubila onaj mekani izraz lica i u tom kratkom pomaku videla sam je jasnije nego ikada, ne kao ljubavnicu, nego kao nekoga ko je navikao da ljude deli na korisne i suvišne. Vrata unutrašnje kancelarije su se otvorila i pozvali su nas unutra. Javni beležnik bio je čovek sa mirnim očima i pažljivo složenim papirima na stolu. Nije izgledao kao neko ko voli iznenađenja. Kad je video da sam sela pre nego što me je iko pozvao da sednem, kratko je pogledao Miloša, pa spise. Gospođo Veljković, rekao je službeno, pošto ste ovde lično, najbolje je da odmah razjasnimo sve nedoumice. To i želim, rekla sam. Miloš je pokušao da preuzme reč. Danica ne zna sve detalje, ja sam hteo. Podigla sam dlan, ne naglo, ali dovoljno jasno. Zato sam i došla, da čujem detalje iz papira, a ne iz kuće. U prostoriji je na trenutak zavladala ona čudna tišina u kojoj svako shvati da stvari više ne idu po starom redu. Beležnik je otvorio predmet i počeo da čita službene nazive koji su mi još jutros zvučali kao tuđi jezik, ali sada sam svaku reč hvatala kao dokaz. Pominjalo se ovlašćenje, pominjala se dopuna, pominjala se privremena saglasnost za raspolaganje određenom dokumentacijom u vezi sa nepokretnošću koja je u mom vlasništvu. A onda je izgovorio ime pravnog lica koje do tada nisam čula. Nije bilo jasnino lično ime, bila je neka agencija. Shvatila sam istog trena. Ona nije htela samo u moj život. Htela je u papire tako da nigde ne ostane njen otisak prsta. Želim da vidim svaki list, rekla sam. Miloš je naglo pomerio stolicu. Danice, ovo je samo formalnost. Beležnik ga je prekinuo mirnije nego što bih ja ikada umela. Ako je gospođa nosilac prava, nije formalnost. Ta rečenica me je uspravila više nego bilo šta tog dana. Nosilac prava, ne teret u njihovom planu, ne žena koju treba smiriti porukom, ne neko kome se tapše rame dok drugi dogovaraju njen život. Listala sam papire sporo, videla sam svoje ime, videla sam delove teksta koji su zvučali bezopasno samo dok ih čita čovek koji veruje. Videla sam i mesto gde je trebalo da stoji prilog uz original dokaza o nasleđu. Prazno. Gde je original? Pitala sam. Miloš je ćutao. Jasna je prva progovorila. Bez tog dokumenta, i onako ne može danas ništa da se okonča. Pogledala sam i u toj jednoj rečenici čula ono što mi je bilo potrebno. Nije govorila kao žena koja se slučajno zatekla tu. Govorila je kao neko ko tačno zna šta nedostaje. Spustila sam papire na sto. Onda neka se ništa ne okonča, rekla sam. Pogotovo ne bez mene. Miloš me je tada konačno pogledao pravo, bez umora, bez glume, bez mekog glasa za kuću. U tim očima nije više bilo muža. Bio je čovek kome se redosled raspao. A ja sam prvi put od one poruke za godišnjicu osjetila da nisam došla prekasno. Beležnik je gurnuo jedan list bliže meni, a ja sam ga povukla ka sebi kao da mi pripada ne samo po zakonu nego i po nekoj davno zaboravljenoj pravdi. Na papiru je sve bilo napisano mirno, pristojno i opasno, baš onako kako umeju da izgledaju stvari koje čoveku promene život, a da nijednom ne podignu glas. Ispod naziva agencije stajalo je nekoliko redova o privremenoj saglasnosti, zastupanju u postupku i lakšem raspolaganju pratećom dokumentacijom. Da sam ovo čitala prije nekoliko nedelja, možda bih i sada tapšala sam u sebe po ramenu što imam vrednog muža koji sređuje papire. Ali posle svega, više nisam čitala reči. Čitala sam nameru. Želim kopiju svega što je danas doneto na uvid, rekla sam beležniku. Miloš je naglo udahnuo. Danice, nemoj da pravimo nepotrebnu dramu. Okrenula sam glavu ka njemu sporo, onako kako se čovek okrene kad više nema nameru da ubeđuje, samo da zapamti. Dramu si pravio ti, rekla sam tiho, samo što si navikao da je šalješ porukama, a ne rečima. Jasna je sedela pravo, mirnih šaka u krilu, ali sam joj po
jednoj zategnutoj liniji oko usana videla da joj ne prija što razgovor klizi van plana. Dosad je sigurno računala na muškarce koji govore umjesto žena, na umorne supruge koje ne čitaju sitna slova i na službene prostorije u kojima se ljudi stide da pitaju previše. Možda je baš zbog toga njena smirenost delovala uvežbano, a moja nova tišina iskreno. Beležnik je klimnuo sekretarici, koja je uzela predmet i izašla da pripremi kopije. U sobi je ostalo samo disanje nas četvoro i ona teška, administrativna tišina u kojoj svako odjednom postane svestan stolice na kojoj sedi. Gospođo Veljković, reče beležnik oprezno, bez vašeg izričitog prisustva i jasne saglasnosti ova dokumentacija se danas ne može završiti. Hvala, rekla sam. Nisam zahvalila njemu kao čoveku. Zahvalila sam toj jednoj rečenici, tom kratkom osloncu u danu u kom sam do jutros mislila da mi je sopstveno ime već skliznulo u tuđe ruke. Miloš se naklonio malo napred, kao da i dalje pokušava da spase privid normalnosti. Sve ovo je trebalo da bude i za tvoje dobro, rekao je. Samo sam hteo da olakšam neke stvari oko stana, da ne vučem tebe po kancelarijama, po šalterima, i po kafanama. Prekinula sam ga. Jasno je prvi put oborila pogled. Ne od stida, osjetila sam to odmah, nego od računice. Verovatno je procenjivala da li joj se više isplati da glumi uvređenost ili da ostane nevidljiva. Lično ne nameravam da se uplićem u vaš bračni razgovor, rekla je meko, kao da nam čini uslugu. Pogledala sam je pravo, a već ste se upleli u moje papire, odgovorila sam. To je mnogo intimnije od razgovora. Beležnik je pročistio grlo i spustio dlan na sto, ne grubo, ali dovoljno da svima stavi do znanja gde se nalazimo. Najbolje je da se držimo predmeta. Upravo to i želim, rekla sam. Predmeta, svakog lista, svakog priloga i svakog dokumenta koji je iznet iz mog stana. Miloš je prebledeo na posljednju rečenicu. Tu više nije bilo sumnje, više nisam tapšala po mraku. Pogodila sam pravo u mesto koje je pokušavao da sakrije. Ne znam o čemu pričaš, izgovorio je, ali glas mu više nije bio miran. Onda ću ti pomoći, rekla sam. Original potvrde o nasleđu nije više tamo gde sam ga ostavila. Plava fascikla nije u komodi. Rezervni ključevi od stana nisu u kući, a u tvojoj fioci stoje poruke za slučaj da se ja pojavim. Jasna je tada polako podigla glavu. U njenim očima više nije bilo one uljudne mekoće. Bila je to hladna procena čoveka koji shvata da je druga strana stigla da pročita više nego što je smela. Mislim da je ovo ipak nesporazum koji treba da rešavate kod kuće, rekla je. Ne, rekla sam mirno. Kod kuće se kuva ručak i pere veš. Ovo se rešava tamo gde ste ga i doneli. Sekretarica se vratila sa kopijama. Pružila mi je uredno spojen svežanj papira. Uzela sam ga obe ruke, pažljivo, kao što sam nekada držala tek oprane, još tople čaršave sa žice. Taj dodir papira smirio me i više nego bilo šta tog dana. Jer papir, za razliku od ljudi, ostaje ono što na njemu piše, sve dok neko ne pokuša da ga podmetne. Pažljivo sam prelistala kopije. Na jednom od priloga stajalo je i nešto što mi ranije, u bunilu, nije upalo u oči. Izjava o nameri privremenog ustupanja korišćenja uz mogućnost kasnije konverzije u trajni aranžman. Nisam bila pravnik, ali sam bila dovoljno živa da razumem kad neko lepim rečima pokušava da navuče zavesu preko nečega što, jednom kad krene, više ne ide lako unazad. Šta je ovo kasnije? Pitala sam beležnika. On je pogledao dokument i odgovorio pažljivo. Ovo bi, u praksi, moglo otvoriti prostor za dalje korake, ali tek uz dodatnu dokumentaciju i saglasnosti. Moje saglasnosti, pitala sam. Da, spustila sam list na sto i okrenula se ka Milošu. Onda je zanimljivo što si već krenuo bez mene. Nije odgovorio odmah. Pogled mu je kliznuo ka jasni, brzo, skoro dečački, kao da i dalje traži tuđi znak šta da kaže. I u tom pogledu videla sam nešto što me je bolelo manje nego što sam očekivala. Ne ljubav, ne strast, nego slabost. On nije sedeo pored nje zato što je pored mene patio kao u loše pesmi.
Sedeo je pored nje zato što mu je ona dala ulogu u kojoj je mogao da se osjeća važnije nego što jeste. Jasna je ustala prva. Kako god odlučite, rekla je beležniku, moja agencija ne želi da učestvuje u porodičnim nesuglasicama. Skoro sam se nasmejala toj rečenici. Toliko fino upakovanoj, toliko čistoj, a tako prljavoj u suštini. Vaša agencija, rekla sam, neće učestvovati ni u mom stanu. Ona mi nije odgovorila. Samo je uzela tašnu i izašla bez žurbe, kao žena koja ne želi da joj ko vidi leđa kao poraz. Ali ja sam znala da ovo nije kraj. Ljudi poput nje ne povlače se zato što su se postideli. Povlače se samo kad traže drugi ulaz. Kada su se vrata zatvorila za njom, Miloš kao da je malo smanjio visinu. I dalje je bio isti čovek u istom kaputu, ali više nije delovao kao neko ko drži konce. Samo kao neko kome su se zamrsili oko sopstvenih prstiju. Danice, rekao je tiho, prvi put bez one lažne sigurnosti, možemo li da razgovaramo kod kuće? Složila sam kopije u svoju torbu i ustala. Možemo, rekla sam, ali ovog puta ja ću birati ko šta nosi sa stola. Krenula sam ka vratima pre njega, i dok sam hvatala kvaku, zaustavio me je beležnikov glas. Gospođo Veljković, okrenula sam se. Savetujem vam, rekao je službeno, ali ne bez ljudskosti, da sve originale koje imate odmah stavite na mesto do kog samo vi imate pristup. Klimnula sam. Da je znao koliko sam upravo tog jutra shvatila šta znači reč pristup, možda bi i sam govorio tiše. Kada smo izašli u hodnik, Miloš je išao korak iza mene. Samo korak, ali i to je bilo dovoljno da osjetim da se nešto u našem braku prvi put okrenulo naopako. Ne zato što sam ga pobedila, nego zato što me više nije vodio kroz sopstvenu laž. Ali čim smo stigli do stepeništa, telefon mi je zavibrirao u torbi. Nepoznat broj. Pogledala sam u ekran, a kroz mene je prošla ona ista hladna jasnoća iz podruma. Javila sam se. Sa druge strane se čuo ženski glas, tih i užurban. Ako ste vi Danica, nemojte se vraćati pravo kući. Neko je već bio kod vašeg ulaza. Nisam spustila telefon odmah. Držala sam ga uz uvo i gledala pravo ispred sebe, u sive stepenice koje su vodile ka izlazu, dok je Miloš stajao korak niže i pokušavao da mi pročita lice. Ženski glas sa druge strane bio je tih, ali siguran, kao neko ko ne zove iz radoznalosti nego zato što više nema vremena za oklevanje. Slušajte me pažljivo, rekla je. Kod vašeg ulaza je jedan čovek sa domarom. Rekao je da mora u stan zbog procene. Ja ga do sada nisam videla. Nemojte dolaziti pravo. Ko ste vi? Prošaputala sam. Komšinica sa sprata iznad. Ne zovem sa svog broja. Samo nemojte pravo kući. Veza se prekinula pre nego što sam stigla išta više da kažem. Ko je bio? Upitao je Miloš, suviše brzo da bi to bilo obično pitanje. Spustila sam telefon u torbu i pogledala ga mirno, onako kako sam ga gledala tog jutra kad sam mu rekla da ponese kišobran. Komšinica, odgovorila sam. Kaže da je kod pijace zaboravila kesu kod tezge sa sirom. Nije mi poverovao. Videla sam to odmah, ali ni ja više nisam bila žena kojoj je bilo potrebno da joj se veruje da bi nastavila da stoji uspravno. Moram da idem, rekao je posle kratke pauze. Neću stići sve što imam. Idi, rekla sam. Ja ću polako. Na trenutak je oklevao, kao da ne zna da li da me prati, da me zadrži ili da požuri za onim što mu je još izmicalo. Onda je samo klimnuo glavom, okrenuo se i sišao niz stepenice, stisnut u ramenima više nego inače. Gledala sam ga kako odlazi i u tom hodu sam videla ono što mi je najzad bilo sasvim jasno. Više nije išao kao muž koji žuri na posao. Išao je kao čovek kome iz ruku klizi nešto što je već unapred prisvojio. Čim je nestao iz vida, izašla sam na ulicu i odmah pozvala Vukana. Javio se posle prvog zvona. Ne idite kući sami, rekao je pre nego što sam stigla sve da mu ispričam. Komšinica je javila da je neko kod ulaza sa domarom, zbog neke procene. Gde ste sad? Kod beležnika. Tek sam izašla. Sačekajte me kod pekare preko puta apoteke. 5 minuta. Beograd je već bio u punom dnevnom zamahu, ali meni je sve izgledalo čudno usporeno. Ljudi su prolazili sa kesama, neko je smejao u telefonu, jedan mladić je nosio kutije sa kolačima u obližnji lokal, a ja sam imala osjećaj kao da se krećem kroz tuđ grad, u kom samo ja znam da je jedan stan, jedan brak i jedan život upravo stavljen na tihu prodaju bez oglasa,
bez vike, bez stida. Vukan je stigao tačno kako je rekao, u tamnom kaputu i sa onim istim mirnim licem koje me je prve večeri istovremeno ljutilo i smirivalo. Nije me pitao kako sam, samo je kratko rekao, idemo iza zgrade, ne na glavni ulaz. Pristala sam bez reči. Krenuli smo sporednom ulicom, kroz prolaz između dve zgrade, tamo gde su kontejneri, sušilice za veš i dečiji bicikli obično bili jedina publika komšijskim tajnama. Sa te strane se dobro video naš ulaz, ali dovoljno izdaleka da nas ne primete. I zaista, kod vrata je stajao domar, onaj isti čovek koji je uvek znao ko u zgradi kasni sa uplatom za održavanje, ko drži bicikl u hodniku i kome dolazi pošta sa pečatima. Pored njega je bio nepoznat muškarac, srednjih godina, sa tamnom fasciklom i nekom mernom trakom u ruci. Nije izgledao kao neko ko slučajno luta po tuđim ulazima. Domar mu je nešto objašnjavao, a onda izvadio ključ. Osjetila sam kako mi se utroba stegla. On ima glavni ključ od ulaza, šapnula sam. Ali ne i od stana, rekao je Vukan. Nije ni morao da završi misao. Oboje smo u istom trenutku pogledali ka vratima. Muškarac je iz džepa izvadio još jedan ključ, manji, i bez oklevanja ga gurnuo u bravu našeg stana. Našeg, ne stana koji je u mom vlasništvu, ne nepokretnosti iz predmeta, ne administrativne jedinice. Našeg stana, u kom su visile moje zavese, stajala majčina posuda za sarmu i ležala njegova pidžama pored moje naslonjena na isti jastuk svake noći. Ključ je okrenuo iz prve. Ne znam da li sam tada više osjetila bol ili stid. Bol što je uradio ono čega sam se plašila, ili stid što sam toliko dugo živela sa čovekom koji je znao da napravi kopije svega osim sopstvenog obraza. Smirite se, tiho je rekao Vukan kad je osjetio da koraknem napred. Još ne, nisam odgovorila, samo sam se ukočila i gledala. Nepoznati čovek je ušao, domar za njim. Vrata su ostala pritvorena. Nekoliko minuta kasnije, na uglu ulice pojavio se auto koji sam već videla. Siv, nenametljiv, Jasna je sedela za volanom. Nije izlazila, samo je gledala ka ulazu, mirno, kao neko ko je navikao da joj drugi otvaraju vrata tuđih života. Eto, rekao je Vukan tiho, sada više nije pretpostavka. Nisam skinula pogled sa auta. Šta hoće da postigne? Da imaju utisak poseda, rekao je. Da neko vidi stan, proceni ga, zabeleži stanje. Takve stvari posle umeju da zvuče kao da su sasvim redovne, ako niko na vreme ne kaže da nisu. Posle nekoliko dugih minuta, muškarac i domar su izašli. U ruci je držao papir na koji je nešto dopisivao. Domar je klimao glavom kao da obavlja sasvim običan posao. Jasna je samo spustila prozor, razmenili su nekoliko reči i auto je polako krenuo. Tada mi je Vukan pogledao lice i valjda prvi put od kad smo se upoznali, u njegovom glasu sam čula nešto nalik sažaljenju. Sada možete gore, rekao je, ali nemojte odmah pokazati da ste sve vidjeli. Ako je nešto ostalo, bit će upravo zato što su žurili. Popela sam se sama, stepenice su mi pod nogama zvučale kao tuđe. Kad sam ušla u stan, sve je na prvi pogled bilo na svom mestu. Baš u tome je bila najgora uvreda. Kao da nečija ruka uđe u tuđu kuću, pomeri vazduh, dodirne stvari, izmeri zidove, otvori ormane i onda pažljivo vrati sve kako bi domaćica posumnjala najpre u sebe. Ali ja više nisam sumnjala u sebe. U dnevnoj sobi fotelja je bila pomerena tek malo, dovoljno da se vidi ugao parketa koji inače ostaje skriven. U spavaćoj sobi vratanca ormana nisu bila zatvorena do kraja, a u donjoj fioci, ispod gomile starih stolnjaka, našla sam ono što Miloš očigledno nije stigao da uzme. Bila je to tanka providna fascikla sa kopijama i jednim žutim samolepljivim papirićem. Na njemu, brzim, kosim rukopisom, pisalo je: večeras dovedi majku, pred porodicom će prepopustiti. Gledala sam u tu rečenicu i odjednom mi je sve selo na svoje mesto sa hladnom, strašnom urednošću. Nije im bio dovoljan beležnik, nije im bila dovoljna ljubavnica, nije im bila dovoljna laž o poslu. Hteli su i porodični pritisak, hteli su veče 100 poznate glasove, možda nečiju tobožnju brigu, nečijema samo potpiši da ne komplikuješ, nečije on ti želi dobro. Hteli su da me slome u onom prostoru u kom sam čitavog života učena da ćutim radi mira. Spustila sam fasciklu na krevet,
Sela pored nje i prvi put tog dana osjetila nešto nalik mirnoći. Ne zato što je opasnost prošla, nego zato što sam najzad videla ceo sto na kom su rasporedili karte, a veče još nije ni počelo. Držala sam telefon u ruci još nekoliko trenutaka nakon što se veza prekinula, kao da će se glas te žene vratiti i dodati još jednu rečenicu koja će mi sve učiniti jednostavnijim. Ali nije bilo ničeg jednostavnog u tom danu. Pored mene je Miloš silazio niz stepenište, a ja sam već znala da mi više nije najveći problem ono što je pokušao da uradi u tajnosti. Veći problem je bio to što je sada žurio. A ljudi koji žure, kad im plan počne da se kruni, umeju da postanu i nepažljivi i opasno ubedljivi u istom dahu. Nisam mu rekla ništa. Pustila sam ga da ode, baš kako čovek pusti vrata da se zatvore za nekim ko misli da još uvek ima prednost. Tek kad je nestao iz vida, prišla sam Vukanu i ispričala mu šta sam zatekla u stanu, šta sam videla ispred ulaza i šta je pisalo na žutom papiriću. Nije me prekidao. Samo je slušao, a onda, kad sam izgovorila, večeras dovedi majku, pred porodicom će pre popustiti, spustio je pogled na trotoar kao čovek koji je i sam negde davno čuo gotovo istu rečenicu. Oni sada više ne pokušavaju samo papirima, rekao je tiho. Sada hoće da uđu u vas kroz naviku, kroz sram, kroz ono što ste čitavog života učili da ne odbijate pred starijima. Te reči su me pogodile tačno tamo gde treba, jer Miloševa majka, Snežana, nije bila žena koja viče. Nikada nije podizala ton. To nije bio njen način. Ona je ljude lomila tihim rečenicama, onim koje se izgovore uz poslužavnik, kafu ili supu, tako da izgledaju kao briga, a zapravo su presuda. Čitavog braka sam od nje slušala kako je važno da žena bude mirna, da kuća ne sme da se iznosi pred svet, da papiri nisu za ženske ruke ako muž već sve vodi. Govorila je to sa blagim osmehom, kao da me štiti od napora, a u stvari me je, korak po korak, učila da se sklonim iz sopstvenih odluka. Neću biti kod kuće kad oni dođu, rekla sam. Vukan me je pogledao pravo. Ne, bit ćete kod kuće, samo ne onako kako očekuju. Nisam ga odmah razumela, možda zato što sam čitavog dana pokušavala samo da stignem istinu, a ne da je postavim za sto ispred drugih. Onda je on nastavio, ako ne dođete, ispašće da bežite. Ako napravite scenu na vratima, ispašće da ste nerazumni. Ako, međutim, sednete, pustite ih da govore i ne potpišete ništa, njihov plan će početi sam da se raspliće. I samo da ih slušam. Ne, rekao je, da ih pustite da se otkriju. U tome je bila razlika. Čitavog braka sam slušala da bih sačuvala mir. Sada je trebalo da slušam da bih sačuvala sebe. Vratila sam se u stan nešto pre podneva. Prvo što sam uradila bilo je da izvadim sve ono što je još bilo moje i da ga premestim. Ne u neko dramatično skrovište, ne izvan kuće, nego na mesto na koje Miloš nikada ne bi pomislio da pogleda jer ga je smatrao bezvrednim. U staru kutiju od konca i dugmadi, među stvari koje je oduvek doživljavao kao žensku sitnicu bez značaja, spustila sam kopije, beleške, žuti papirić i onaj mali metalni ključ. Originale koje sam još imala nisam držala u ormanu, ni u komodi. Uvila sam ih u kuhinsku krpu i stavila na najobičniju policu iza tegli sa sušenom nanom i paprikom. Nekad je najbolje mesto upravo ono koje niko ne smatra važnim. Onda sam sela za sto i prvi put posle mnogo godina uzela svesku u koju sam nekada zapisivala troškove za zimu, broj tegli ajvara i ko šta voli za slavu. Na prvoj praznoj stranici počela sam da pišem, poruka za godišnjicu, kafana, bež kaput, koverta, podrum, kopija lične karte, beležnik, žuti papirić, domar, nepoznati čovek u stanu, poziv komšinice. Nisam pisala da bih se tapšala po tuđoj nesreći. Pisala sam da mi ništa ne bi izmaklo pod težinom osjećanja, jer bol ume da zamuti redosled, a meni je sada redosled bio važniji od suza. Pred veče me je Miloš pozvao. Glas mu je bio mekši nego inače, skoro pažljiv. Mama bi svratila večeras, rekao je. Kaže da nas davno nije videla zajedno. Mislio sam da napravimo nešto jednostavno. Gledala sam u šerpu na šporetu u kojoj se lagano krčkala čorba, u isti onaj stan u koji su već tog dana ulazili bez stida, i osjetila kako se u meni nešto hladno i mirno slaže na mesto. Neka dođe, rekla sam, i onako ima o čemu da se razgovara. Sa druge strane je nastala kratka tišina.
Kako to misliš? Mislim, odgovorila sam ravnim glasom, da nije red da neke stvari ostanu nejasne u porodici. To ga je uzdrmalo više nego da sam viknula. Osjetila sam to po načinu na koji je brzo promenio ton. Dobro, rekao je, bit ćemo tu oko 7. Spustila sam telefon i pogledala kroz prozor. Dan se lagano spuštao nad Zemunom, onako kako se spuštaju večeri nad zgradama u kojima svako misli da se njegova tajna najmanje čuje kroz zidove. U hodniku sam namestila papuče, u kuhinji izvadila 3 tanjira i 4 čaše. 4, iako je rekao da dolazi samo njegova majka. Nisam to uradila slučajno, jer sam negde duboko u sebi već znala da večeras za sto neće sesti samo oni koje najavljuju, i da će, pre nego što se noć završi, neko morati da kaže naglas ono što je čitavog dana pokušavao da gurne u tuđu tišinu. Do 7 sam već sve postavila kao za običnu porodičnu večeru i baš u tome je bila moja prednost. Čorba je tiho ispuštala paru, hleb sam isekla na tanke kriške, na sto stavila vezeni stolnjak koji sam čuvala za goste koje želim da ispoštujem, a ne za one koji u kuću ulaze sa računom u glavi. 4 tanjira stajala su uredno, 4 čaše takođe, iako mi je Miloš rekao samo da dolazi sa majkom. Nisam više verovala u brojeve koje on izgovori, samo u one koje sam sama postavim pred sebe. Kada su se vrata oglasila zvonom, nisam požurila. Polako sam obrisala ruke o kecelju, prišla hodniku i otvorila. Miloš je stajao prvi, sa onom ukočenom učtivošću na licu koju ljudi nose kad veruju da će lepo ponašanje zakrpiti prljavu nameru. Iza njega je bila njegova majka, Snežana, u tamnoplavom kaputu, pažljivo nameštene kose i sa onim blagim osmehom koji je umeo da izgleda kao briga sve dok se čovek ne nađe ispod njega, a iza nje, tačno onako kako sam i predosjetila, stajala je Jasna. Nije se ni pravila da joj je neprijatno. Nosila je svetli kaput, tanku fasciklu uz telo i onaj isti mirni izraz lica koji imaju ljudi navučeni na tuđe granice. Pogledala me je pravo, kratko, kao da proverava hoću li joj zalupiti vrata pred nosom. Nisam, samo sam se pomerila u stranu i rekla, izvolite, svi ste, vidim, našli put do mog stana. Snežana je prva progovorila, suviše vedro. Danice, dušo, nemoj tako s vrata. Došli smo da popričamo kao ljudi. Kao ljudi, ta rečenica mi je u toj večeri zvučala gotovo smešno. Kao da papiri iz fioke, rezervni ključevi, beležnik i žuti papirić spadaju u nešto manje od ljudskog. Pustila sam ih unutra. Miloš je kratko zastao kad je video 4 postavljena mesta. Video je i on to, da sam ih čekala ne kao žrtva, ne kao žena koja sluti, nego kao domaćica koja zna tačno koji ulazi u kuću i zašto. Lepo si spremila, rekla je Snežana, skidajući kaput. Navikla sam da pripremim sto i za one koji dolaze nepozvani, odgovorila sam mirno. Seli smo. Jasna je zauzela mesto koje nije smela ni da pogleda, stolicu sa koje se vidi cela soba, mesto gde je nekada moja majka sedela kad dođe kod mene na ručak. Nisam joj to rekla. Neke uvrede su dublje kad ostanu u tišini. Sipala sam čorbu svima. Ruke mi nisu drhtale. Miloš me je gledao ispod trepavica, Snežana je primicala salvetu krilu, a Jasna je držala kašiku kao da je na službenom sastanku, ne za mojim stolom. Prva je, naravno, počela Snežana. Danice, rekla je mekim glasom, svi smo mi ponekad umorni. I ti, i Miloš, i sve nas život istroši. Zato nije dobro da se odmah misli najgore kad postoji neki nesporazum. Pogledala sam je pravo. Nesporazum je kad neko pobrka datum, rekla sam. Ovo drugo teško da stane u tu reč. Miloš je uzeo vazduh, kao čovek koji želi da preseče razgovor pre nego što skrene sa šina. Hajde da budemo praktični, rekao je. Jasna je ovde samo da objasni da sam pokušavao da nam olakšam neke stvari oko stana. Ništa nije završeno, ništa nije potpisano, samo smo hteli da vidimo mogućnosti. Mi, ponovila sam. Jasna je spustila kašiku i blago sastavila šake na stolu. Razumem vašu nelagodu, rekla je onim glasom od koga mi je već bilo jasno da je mnogo puta ulazila u tuđe kuće sa istom rečenicom. Ali ovde nije reč o ničem neprimerenom. Ponekad ljudi imaju imovinu koju ne umeju da stave u funkciju. Ja samo posredujem u rešenjima koja porodicama donose sigurnost. Pogledala sam je malo duže nego što je pristojno.
Neka osjeti koliko u meni više nema stida koji bi je zaštitio. Videla sam kako posredujete, rekla sam. U kafani, 2 stola od mene. Snežana je naglo spustila kašiku u tanjir. Zvuk je bio mali, ali u sobi je odjeknuo kao nešto veće. Kakvoj kafani? Upitala je, a glas joj više nije bio tako miran. Miloš je prebledeo. Mama, nemoj sad. Ne, neka bude sad, prekinula sam ga, pošto smo već svi zajedno. Juče sam sedela u kafani u Zemunu, Miloš mi je u istom trenutku slao poruku za godišnjicu, a 2 stola dalje ljubio ovu ženu. Posle toga sam saznala i za podrum, i za kopije mojih dokumenata, i za beležnika, i za dopunu dokumentacije. Ako već pričamo kao ljudi, onda da bar jednom ne preskočimo istinu. Snežana me je gledala kao da prvi put ne ume da pronađe onu svoju tihu, poučnu rečenicu. Okrenula se ka sinu. Miloše, je li to istina? On nije odgovorio odmah, a u tom njegovom ćutanju bilo je više priznanja nego u svakom kasnijem pokušaju da se opravda. Jasna je pokušala da se održi iznad toga. Lične stvari ne bi trebalo mešati sa poslovnim. Nasmešila sam se prvi put te večeri, ali bez topline. U mom stanu, rekla sam, lično i poslovno ste pomešali vi. Iz fioke kredenca izvukla sam uredno složene kopije, koje sam donela iz kancelarije javnog beležnika. Stavila sam ih na sto, jednu po jednu, bez drame, kao što domaćica iznosi jelo kad je vreme. Evo nesporazuma, rekla sam. Evo i beleške iz moje kuće, večeras dovedi majku. Pred porodicom će prepopustiti. Snežana je gledala u papir kao da joj je odjednom postalo tesno u sopstvenom kaputu. Uzela ga je drhtavim prstima, pročitala, pa podigla pogled ka Milošu. U tom pogledu više nije bilo one sigurne majke koja dođe da preseče stvar u korist sina. Bila je žena koja shvata da je dovedena kao alat, ne kao autoritet. Ti si mene doveo zbog ovoga, prošaputala je. Miloš je pokušao da joj priđe rečima. Mama, slušaj, to nije tako. Kako je onda? Pitala je tiše nego ikad, a upravo zato mnogo teže. Da li sam ja trebalo da sedim ovdje i govorim joj da potpiše? Niko nije odgovorio. Čak je i Jasna prvi put spustila pogled na sto. Tada sam shvatila da je došlo mesto za ono što me je celog dana pratilo kao senka iza svake laži. Ne pitanje o aferi, ne pitanje o poljupcu, nego o razlogu. Pogledala sam Miloša pravo. Zašto? Pitala sam. Ne zašto si lagao, nego zašto ti je toliko trebalo tuđe vlasništvo da si bio spreman da mi uzmeš i kuću i obraz u istoj nedelji. Ćutao je dugo. Snežana je sedela ukočeno. Jasna više nije izgledala kao žena koja vodi razgovor, samo kao neko ko čeka da vidi koliko će štete poneti sa sobom kad bude morala da ustane. I onda je Miloš konačno progovorio, glasom koji više nije imao gde da se sakrije. Zato što sam već dugo u dugovima, rekao je. I zato što su mi rekli da je ovo jedini način da sve ne propadne do kraja. Te reči su se spustile na sto teže od svakog tanjira, svake kašike, svakog papira koji smo tog dana dotakli. A ja sam u tom trenutku znala da prava istina još nije završila da ulazi u sobu. Miloševe reči ostale su da vise nad stolom kao težak, vlažan veš koji niko ne želi da skine pred noć. Dugovi, rekao je to tiho, kao čovek koji je verovao da će sama tišina ublažiti težinu onoga što priznaje. Ali neke reči, kad jednom izađu, ne postanu lakše zato što su izgovorene tiho. Naprotiv, samo se dublje uvuku pod kožu. Snežana je sedela pravo, obe šake spuštene na sto, i prvi put otkad je znam nije imala spremnu rečenicu. Ni onu o miru u kući, ni onu o tome da žena treba da bude strpljiva, ni onu da muškarac nosi teret koji žena ne mora da razume. Sad je i sama sedela pred tim teretom. I vidjelo se da ga ne prepoznaje onako kako je mislila. Kakvi dugovi? Pitala je konačno, ali ne mene, njega. Miloš je protrljao lice dlanovima, onako kako je to činio kad bi na poslu nešto krenulo naopako, samo što ovo više nije bio posao. Ovo smo bili mi, moja kuća, moje ime, moj stolnjak pod njegovim laktima. Počelo je davno, rekao je. Prvo sam mislio da ću vratiti brzo. Jedna pozajmica, pa još jedna. Neke loše odluke,
neke stvari koje sam pokrivao drugim stvarima. Onda sam upoznao Jasnu. Rekla je da postoji način da se sve sredi bez skandala, bez prodaje, bez toga da Danica išta osjeti dok ne stanem na noge. Pogledala sam Jasnu. Sedela je mirno, ali više nije ličila na ženu koja kontroliše sobu. Ličila je na nekoga ko čeka da vidi hoće li se još nešto spasiti iz požara koji se ne sme nazvati požarom. Bez toga da ja išta osjetim, ponovila sam. To ti je bio plan. Miloš je spustio pogled. Hteo sam da dobijem vreme. Ne, rekla sam. Hteo si da dobiješ moj stan kao tuđe vreme. To ga je preseklo. Video se taj udarac u licu. Ne zato što sam ga uvredila, nego zato što sam konačno pogodila pravo ime onoga što je radio. Snežana se okrenula ka Jasni. A vi, upitala je, vi ste mu to predložili. Jasna je podigla glavu. Glas joj je i dalje bio uredan, ali više nije bio mek. Predložila sam rešenje koje je on sam tražio. Niko nikoga nije terao. Niste ni morali, rekla sam. Dovoljno je bilo da nađete čoveka koji bi sam sebe ubedio. Miloš je na to naglo ustao, pa opet seo, kao da ni rođeno telo više ne sluša red kojim je navikao da vlada. Gledao je čas u mene, čas u majku, čas u papire na stolu i tek tada sam ga prvi put videla potpuno bez one maske koju je godinama nosio po kući. Nije to bilo lice ljubavnika, ni mučenika, ni čak lošeg muža iz tuđe priče. Bilo je to lice slabog čoveka koji je suviše dugo verovao da će ga tuđa tišina spasti od sopstvenih izbora. Nisam hteo da dođe dovde, rekao je. Ali si išao pravo dovde, odgovorila sam. U sobi je zavladala tišina. Čorba se odavno ohladila. Hleb se osušio na ivicama. Napolju je neko zatvorio vrata od automobila, negde u zgradi je puštena voda, a u mom stanu se, po prvi put posle mnogo meseci, više ništa nije moglo gurnuti pod sto. Snežana je polako ustala. Uzela je onaj žuti papirić koji sam iznela pred njih i još jednom ga pročitala. Onda je podigla oči ka sinu. Ti si mene večeras doveo da bih slomila svoju snahu, rekla je. Nije vikala, nije morala, a ja sam mislila da dolazim da smirim nesporazum. Miloš ništa nije rekao. Sram te bilo, prošaputala je. To je bila jedina rečenica te večeri koja je u njega ušla dublje od mojih. Videlo se, kao da ga je baš taj glas, na koji se čitav život oslanjao, najzad ostavio bez zaklona. Jasna je shvatila pre svih da je kraj. Ustala je, uzela fasciklu i namestila kaiš tašne na rame. Jasno je da ovde više nema razgovora, rekla je. Razgovora nije ni bilo, odgovorila sam. Bio je plan, samo vam nije uspeo. Ona me je pogledala dugo, bez osmeha, prvi put sasvim otvoreno. Nećete daleko stići samo sa povređenošću, rekla je. Prišla sam stolu, spustila dlan na svoje papire i osjetila u sebi nešto mirno, tvrdo i konačno. Neću ni sa povređenošću, rekla sam. Stići ću sa istinom, a to je više nego što vi večeras nosite sa sobom. Jasna ništa nije odgovorila, okrenula se i otišla. Čula sam njene korake niz hodnik, tiha vrata, onda tišinu. I bilo je čudno koliko je stan odjednom delovao veći bez nje, kao da je sa sobom iznela jedan sloj tuđeg vazduha. Snežana je ostala još koji trenutak. Prišla mi je bliže nego ikada te večeri, ali ne kao svekrva koja dolazi da me nauči kako se čuva kuća. Više kao žena koja je konačno videla šta je njen sin u stanju da uradi. Danice, rekla je tiho, ja večeras nemam pravo da ti tražim ništa, samo da ti kažem da nisam znala. Pogledala sam je mirno. Nisam imala snage za utehu, ali nisam imala ni želju za poniženjem. Sad znate, rekla sam. Klimnula je glavom, obukla kaput i krenula ka vratima. Kod praga se zaustavila, ne okrenuvši se sasvim. Ono što je tvoje, rekla je, ne sme više niko da dira, ni moj sin. Kad je i ona otišla, u stanu smo ostali samo Miloš i ja, i 2 godine braka koje su u tom trenutku već zvučale kao nešto što se dogodilo nekom drugom. Sedeo je za stolom, pognut, slomljeniji nego što sam ga ikad videla. Ali čudno je to sa konačnim trenucima. Kad jednom stignu, tuđa slomljenost više ne budi u vama staru nežnost ako je predugo bila hranjena vašom štetom. Šta sad? Pitao je jedva čujno. Gledala sam ga dugo. Setila sam se poruke za godišnjicu. Crvenog srca na ekranu. Sebe 2 stola dalje. Njega kako ljubi drugu ženu.
Vukanovog glasa koji mi govori da se smirim jer prava predstava tek počinje. Bio je u pravu. Predstava je počela tog trenutka, ali se nije završila tamo gde sam mislila. Nije se završila u kafani, ni kod beležnika, ni pred domarom. Završila se ovde za mojim stolom, kad su svi koji su mislili da će me slomiti morali da gledaju kako ostajem uspravna. Sad, rekla sam mirno, ti odlaziš iz mog stana. Podigao je glavu naglo, kao da je tek tada shvatio da ne govorim u ljutnji, nego u odluci. Večeras. Nije se bunio, možda zato što više nije imao čime. Ustao je sporo, otišao u spavaću sobu i počeo da pakuje ono malo što čovek može da ponese kad shvati da nije gubio brak u jednom trenutku, nego ga je trošio svakom sitnom laži, svakom podcenjenom tišinom, svakom tuđom fasciklom koji je uneo u moju kuću. Kad je otišao, nisam plakala. Zatvorila sam vrata, naslonila čelo na drvo i dugo stajala u tišini. Ne zato što mi nije bilo teško. Bilo je, ali toga časa bol više nije bio najjači. Najjača je bila sloboda. Kasnije te večeri, dok sam sklanjala ohlađene tanjire i mrve hleba, telefon mi je zavibrirao. Bio je to Vukan. Javila sam se i pre nego što sam stigla nešto da kažem, on je tiho upitao. Jeste li dobro? Pogledala sam oko sebe. U moj stan, u moj sto, u moje zavese, u mesto koje je zamalo postalo tuđa računica. Jesam, rekla sam, sad konačno jesam. I prvi put posle mnogo vremena, ta reč nije bila uteha, bila je istina.